Biciklističku stazu, hvala Bogu, ovdje imamo dobro okruženje privredno. Mi smo kao sport centar uradili glavni projekat prve faze biciklističkih staza. Kao što vidite, počelo se sa crtanjem biciklističkih staza. Taj projekat je počeo se sprovodi. Tigar Tires je, malo pre sam rekao, ušao u tu priču i finansira komplet radove, koji su negdje oko 2 miliona dinara. Dogovorili smo se da u sljedećoj godini mi već pišemo projektnu dokumentaciju za drugu, možda i završnu fazu biciklističkih staza. Ja se nadam da će u narednih godinu dana, dve, da se završi komplet biciklističke staze kroz grad. Mi mislimo da je to pravi mali gradski problem, pričali smo puno o njemu, ja sam sam biciklista i biciklisti se ne kreću bezbedno ulicama grada. Ovim projektom ćemo rešiti veliki deo problema. Mi smo bili u Holandiji, u Amsterdamu, tamo nema automobila, hoćemo da Pirot u narednih 3-4 godina, ova sada isčašena situacija gdje imate previše automobila u gradu, čak razmišljamo da neke rigoroznije mere u centru zabranimo potpuno saobraćaj, da bude potpuno jedan biciklistički i ekološki grad u budućnosti.